Dobro večer svima. Ni ja nisam spremao neki govor. Kao što znate, čuli ste da sam sad došao sa priprema. Pre svega bih želeo da se zahvalim na ovoj nagradi. To će da mi bude podstrek za dalji rad i velika motivacija da ovu nagradu opravdam na predstojećem evropskom prvenstvu u Turskoj. Radim u malo starijoj kategoriji, tako da je neskromno očekivati neke rezultate, ali ja sam pun samopouzdanja, pa kako bude, bude. Želeo bih da se zahvalim i opštini zato što je uvek bila tu kad je trebalo i uvek su i finansijski podržavali. I samo hoću da kažem da mi je velika privilegija i to je podstrek za dalje rad što od ovakvog čoveka primamo nagradu, jer oni su najbolji na svetu. Uvaženi sportisti, dobroveče. Nimalo nije lako baviti se sportom u ovom vremenu, tako da mnogo zahteva odricanja i mnogo truda uloženog u to. Ja sam streljaštvom počela se bavim ne tako rano, ali nije u loše vreme. Dovelo me do reprezentacije i jutro sam dobila poziv da učestvujem na još jedno evropsko prvenstvo koje će se održati u Danskoj od 25. februara. Ja bih također želela da se zahvalim na ovoj nagradi. Želela bih da se zahvalim direktoru škole koji ima veliko razumevanje za moje odsustvovanje u školi. Želela bih da se zahvalim svom treneru kao i svoje porodice na velikoj podršci. Hvala vam.